Upravo smo izašli sa sastanka koji je održan u Vladi Republike Srbije. Evo, tu su sada mediji. Inače, razgovarano je oko starateljstva, da baka dobije starateljstvo i da deca ostanu da žive kod bake. Ali još jedno, da radnice Centra za socijalni rad koje su vršile nasilje nad decom budu sankcionisane po zakonu i realno bi bilo da treba da dobiju otkaz. Za sva pitanja i za ono što smo se dogovarali imat ćemo informaciju u petak popodne, takav je dogovor. Doći će iz ministarstva, iz vlade, stručni ljudi do Centra za socijalni rad, izvršen nadzor, pa ćemo videti, to je za nekih dva dana. Ako ne bude pozitivnog rešenja, nema nam druge nego ponovo u Beogradu, da vidimo, ili ćemo pokrenuti štrajk, ako ne bude razumevanja, jer drugačije ne možemo da se odbranimo. U stvari da odbranimo ovu decu. I baku. I samim tim što branimo njih, branimo svu ostalu decu Srbije. Biće valjda razumevanja i da se jednom u Srbiji stavi tačka i da se ne štite ljudi koji krše zakon, a koji rade u državnim institucijama. Zašto bi njih neko štitio kada su prekršile ovlašćenja žene iz Centra za socijalni rad? Jer takve osobe ne mogu da odlučuju o bilo kom detetu u Blacu, a i dalje. Toliko. Ovo je neki naš izveštaj, pa ćemo videti. Još jednom ponavljam, ako ne bude ovaj problem bio pozitivno rešen, dolazimo ponovo u Beograd. Još jednom ponavljam, ne postoji drugo rešenje nego zakon za garantovani štrajk. Jasno smo rekli da te žene moraju da budu suspendovane odmah, zato što su počinjele krivično delo, i da ne mogu lokalni moćnici da ih štite putem lažnih podnošenja prijava protiv Dejana Miloševića, a da zamenik osnovnog javnog tužioca, zato što je poveo postupak krivični, umiri Dejana Miloševića. Neće umiriti. Ja sam jasno rekao, to je bio i stav i Dejanov, da ukoliko ne reše problem, znači ne može se dodeljivati starateljstvo onom licu kome je već oduzeto, a baka ih je do sad gledala, i da treba i deca da se pitaju za to, a deca su jasno i glasno rekla da hoće samo da žive sa ovakom. Znači, pustit ćemo mi to sve kao građani koji daju podršku, znači nećemo dozvoliti otimanje dece. Ukoliko pokušaju bilo šta da urade i ne urade ono što treba da urade u skladu sa zakonom, doći ćemo sa šatorima ispred predsjedništva, pozvaćemo sve majke, očeve, dede, babe, ljude, građane, sve koji imaju ovakve probleme, pa ćemo vidjeti gde će to završiti. To toliko ima, oni su ozbiljno shvatili, znači ozbiljno su shvatili da problem moraju da reše, a ne da štite te gospođe koje su napravile prestup. Znači napravile su prestup napolje, šta ima, ne mogu više rade u Centru za socijalni rad. Kako to za uzrat im daju stručno usavršanje? Pa to nigde nema. Pa da li je ova država propala? Evo, 1000 puta se pitam ja, da li je ova država propala?
daju im stručno usavršavanje. Pa to nigde nema, ni u Zanzibaru, eto. Da. Toliko imam da kažem. Toliko za sada, pa ćemo obaveštavati sve ljude koje interesuje. Naravno putem Facebooka i ostalih društvenih mreža. Toliko, još jedno veliki pozdrav iz Beograda.